Iskren razgovor majke i čerke, dolaska Lune Đugani u zadrugu Trione s majkom Anabela Matijec imala odličan odnos. Međutim, kako je od nje sakrila da se pomirila sa Markom Miljkovićem, odnos je počeo da se narušava. Anabela smatra da Miljković manipuliše njenom čerkom, a tokom sinoćnje igre istine Atijasovi otkrila svoje strepnje. Ja se plašim da ti i ja nikada više nećemo biti mi, sve nekako poremećeno, rekla Anabela. Ja ne mislim tako, ja mislim da ćemo biti samo još jače nego ikada pre. Možemo da se posvađamo 38 puta, ali ništa ne može da poremeti našu povezanost, rekla Luna. Ja nikome ne tražim da ga prihvati, ne tražim da Marka neko voli, on je moj izbor, ne treba nikoga da zanima to, rekla je Đoganijeva. Da li ti shvataš da si ti uradila da tvoji prijatelji ne vole Marko, objasnila je Anabela. Marko i Sava se ne vole od ranije, kad god bismo se videli napolje, osjećala bi se neka netrpeljivost, ja zaista ne znam zašto, ali Marko ne ide okolo i nagovara ljudi da pričaju protiv tebe i mene, u to budi sigurna, rekla je Đoganijeva.